spremna da otvoriš kutiju? Treba mi pomoć. Neka bude šta bude. Idemo. Blago, Suzy. Za nekoliko trenutaka će dobiti jedno mnogo slatko stvorenje. Pogledajte kakvog miša sam spremio za nju. Da? Koga ste spremili? Ne, miš. Bojim se njih. Poješće me. Spasite me. U pomoć. Izvadi me odavde. Ovdje se čak i diše lakše. Šta to radiš? Ne smeš da izlaziš. Vraćaj se u kutiju. U mojoj kosi je. Držite me. Padam.